nesveti, a sveti i druge priče. Arhimandrit Tihon Ševkunov. Otac Gavrilo. Arhimandrit Gavrilo tih godina je bio ne samo iguman, nego i apsolutni vladar i domaćin Pskovo-Pečerskog manastira. Iako je prošlo više od 20 godina od kako je napustio Pečore i postao episkop na dalekom istoku, i dan danas u crkvenim krugovima kruže priče o njegovoj prekoj naravi. Jedan od takvih slučajeva ispričao mi je ekonom Pskovo-Pečerskog manastira, otac Anastasije. Jednog dana, krajem 70. godina u Pskovskoj pijaci, na koju je otac Anastasije redovno odlazio radi kupovine namirnica, prišla su mu dvojica vojnih lica. Rekli su mu da su poslani sa zadatkom da u gradski vojni komesarijat privedu građanina Alekseja Ivanovića Popova, to jest njega, jer se otac Anastasije tako zvao pre monašenja. U komesarijatu su sveštenomonaha obavestili o tome da ga po naređenju vojnog komesara kao vojnog obveznika pozivaju na dopunsku šestomesečnu vojnu obuku i da to važi od tog dana. Obeshrabrenog i potištenog oca Anastasija uveli su u jednu kancelariju i naredili mu da popuni nekakve upitnike. Uskoro je u tu prostoriju ušao neki čovek u civilu. Seo je pored oca Anastasija, pokazao mu legitimaciju KGB-a i bez okolišenja počeo da ga nagovara da dugotrajni boravak u vojnim logorima zameni saradnjom. Računica je bila jednostavna. Šokiran vešću da će nadugo biti nasilno odvojen od svog uobičajenog načina života, čovjek će na sve pristati. Otac Anastasije se, kako je znao i umeo, više od 3 sata odupirao nagovaranju i pretnjama. Razgovor bi verovatno potrajao mnogo duže da se u hodniku iznenada nisu začuli vika i nečiji odlučni koraci. A onda iguman Pskovo-Pečerskog manastira, arhimandrit Gavrilo, bez kucanja prosto uleteo u kancelariju. Onako krupan i stasit, u raskošnoj grčkoj mantiji, s dugačkom crnom bradom i s igumanskim štapom u ruci, bio je van sebe od besa. Oficir je taman hteo da skoči sa stolice, ali je nastojatelj tako ljutito podviknuo na njega da se ovaj skameni od užasa. Iguman je zgrabio oca Anastasija za okovratnik kao Karabas Barabas nekog Pieroa i počeo da ga vuče napolje iz vojnog komesarijata. Pritom je najstrašnijim kaznama pretio svima koji su mu se našli na putu. Nikad se nije saznalo kako je otac Gavrilo doznao da se njegov ekonom nalazi u vojnom komesarijatu. Iako je nakon toga usledio takav skandal da je iguman čak morao da ide u Moskvu da zataška stvar, otac Anastasije ipak nije otišao ni na kakvu vojnu obuku, a čekisti ga više nikad nisu uznemiravali. Pskovske, a posebno vlasti Pečerskog rejona, veoma ozbiljno su shvatale oca Gavrila, kao i njegovog prethodnika, istaknutog igumana arhimandrita Alipija. Takav odnos bio je sam po sebi jedinstven za sovjetsko doba. Naravno, arhimandrit Gavrilo nije se prema vlastodržcima ponašao izazivački, ali se u nekim situacijama nije ni mnogo snebivao. Uspeo je da stvari postavi tako da jedini bude odgovoran za lojalnost prema vlastima. Saradnicima organa bezbednosti nije dozvoljavao čak ni da pokušaju da s nekim iz manastira uspostave zaseban kontakt. Njegova je stvar kako je uspevao da od toga zaštiti bratiju. U svakom slučaju, za to smo mu zahvalni čak i nakon toliko godina. Mi iskušenici bojali smo se našeg igumana više i od same smrti. Uz to smo ga mnogo osuđivali, i to nepravedno, i prilično se čudili što se starci prema njemu odnose s toliko blagonaklonosti. Kod oca Jovana Krestjankina iz godine u godinu dolazilo je sve više ljudi, i to iz cele zemlje. Čekajući da ih starac primi, ponekad bi u Pečorama ostajali i po nekoliko dana.
Pored monaškog konaka, red za prijem kod oca Jovana formirao se od ranog jutra pa sve do kasne večeri. To nije moglo da ne zabrine odgovarajuće organe koji su nadgledali manastir. Po svemu sudeći, pritisak na igumana nije bio ni najmanje naivan. Jednom je otac Gavrilo dojurio do ogromne grupe hodočasnika koji su mirno stajali duž manastirskog konaka. Vikao je na te nesrećne i isprepadane ljude i poput jastreba ih sve rasterao, a onda je pozvao stolara i naredio mu da zakuje vrata sobe u kojoj je otac Jovan primao narod. Nekoliko dana u pečorama se pričalo samo o tome kako iguman u dogovoru s vlastima ne pušta narod Božji kod staraca. Spokojan je bio samo otac Jovan, koji je inače od igumana doživeo najviše neugodnosti. Čak je i nas mirivao. Ma nije to ništa. Ja radim svoj posao, a iguman svoj. I zaista, nakon 3 dana isti onaj monah stolar koji je po igumanovom naređenju zakovao vrata, ponovo se pojavio sa svojim koferčetom za alat, pažljivo povadio eksere i otac Jovan je nastavio da prima narod kao i pre. Najbolniji događaj koji sam zapamtio bio je istovremeni odlazak iz manastira desetorice monaha. Oni su u patrijarhu napisali pismo u kojem ga obaveštavaju da napuštaju manastir u znak protesta zbog igumanovog grubog i despotskog ponašanja i u kojem su zahtevali da se arhimandrit Gavrilo bez odlaganja udalji iz obitelji. Svi ti monasi uglavnom su bili divni mladi ljudi. U pečorama su se smestili po kućama parohijana i tu su čekali odgovor na svoje pismo. Odlazak bratije zaista je bio udarac za igumana. Mislim da je shvatio da je njegovo rukovođenje bilo preterano oštro i kruto. Bilo kako bilo, nedodirljivi pečerski iguman krenuo je u grad da traži monahe. Iako uz mnogo napora, ipak je uspeo da ih pronađe. Zamolio ih je za oproštaj i pokušao da ih nagovori da se vrate u manastir. Ali monasi su bili nepokolebivi. Jedino što su zahtevali bilo je da iguman odmah bude udaljen iz manastira. Ubrzo je u manastir stigla visoka komisija iz patrijaršije s ukazom o razrešenju arhimandrita Gavrila. Ostareli pskovski mitropolit Jovan sazvao je manastirski sabor. Sva bratija okupila se u trpezariji i arhijerej, koji je došao iz Moskve, postavi pitanje o odnosu prema igumanu. Nastala je mukla tišina. Prvi se javio za reč manastirski blagajnik, arhimandrit Natanailo. Pročitao je molbu patrijarhu, koju je inače sam napisao, da ostavi nastojatelja u obitelji. Moskovski arhijerej bio je istinski iznenađen, ali ipak upitao da li još neko želi da potpiše tu molbu. Ponovo je zavladala tišina, a onda je ustao najpoštovaniji starac u obitelji, arhimandrit Serafim, i kratko upitao: gde da potpišem? Prišao je i potpisao, a za njim su to isto učinili duhovnici i ostali monasi. Nije potpisalo samo nekoliko monaha. Događaja s desetoricom, odnosno s odbeglom bratijom, još dugo su se s gorčinom sećali u manastiru. Najteže je bilo prvih dana posle njihovog odlaska, kad su tokom monaške trpeze za stolom zjapila prazna mesta. Nakon mnogo godina, jedan od te desetorice, jeromonah Antonije, koji je postao iguman manastira Svetog Jerasima Boldinskog, obraćajući se svojoj, ne baš uvek revnosnoj bratiji, govorio je: nemate vi za igumana oca Gavrila. Valjalo bi vam dovesti oca Gavrila, makar na mesec dana. Tad biste sigurno shvatili šta je to manastir. Vladika Gavrilo je jedan od najboljih ljudi. Voleo je da deli poklone i da prima goste, ali je po karakteru grub i strog. Osim toga, Vladika Gavrilo je duboko verujući čovek. Sećam se kako se molio. Bogosluženje uvek dugo trajalo i bilo je svečano i ispunjeno unutarnjom punotom. Po karakteru nije bio baš zlato. Uostalom, da sam bio u njegovoj koži, mislim da bih se ponašao isto kao i on
i zato što tada i nije bilo moguće drugačije postupati. Ovaj monolog je romonaha Antonija, objavljen je u jednim pravoslavnim novinama. Da li se stvarno moralo tako postupiti, to je naravno drugo pitanje. Jedan moj poznanik, inače lekar, imao je običaj da kaže, karakter se ne leči. I zaista, nakon relativno kratkog zatišja, koje je nastupilo posle odlaska desetorice, svima je u manastiru postalo jasno da se iguman nije ni malo promenio. Otac Gavrilo izabrao je monaški put u svojoj 16. godini, iza njega su hram i sama crkva bili kao njegova rođena kuća, u pravom smislu te reči. Zato je sasvim prirodno što se u manastiru osjećao kao pravi gazda i domaćin, kojemu je sama Carica Nebeska, zaštitnica obitelji, dala poslušanje da bude iguman. On je na svoj način, ali veoma snažno i živo, osjećao pred Gospodom odgovornost za manastir i poverenu mu bratiju. No, zato ga uopšte nije zanimalo šta drugi misle o njemu. Za 13 godina provedenih na mestu igumana, nijednom nije uzeo ni dana odmora ili pak slobodan dan. Sve je strogo držao pod kontrolom, iako se danas mnogi prisjećaju da se iza te njegove strogosti, pa čak i grubosti, u stvari skrivalo istinski dobro srce. Otac Gavrilo je, kako se kasnije ispostavilo, tajno pomagao mnogim ljudima, odnosno bez ikakvog preterivanja, pomagao je stotinama pečoraca. Mi, tadašnji iskušenici, tek danas shvatamo da iguman uopšte nije bilo u interesu, niti je pak imao vremena da nas tako strašno šikanira, kako nam se tada činilo. Radi se o tome da otac Gavrilo jednostavno nije trpeo javašluk, tim pre neodgovornost i nemar kad je reč o Božijim stvarima. Pa ipak po naravi, blago rečeno, uopšte nije bio med i mleko. U vreme mog revnosnog nastojanja da proniknem u mudrost čuvanja krava i teladi i da usavršim tehniku čišćenja balege, pozvao me je proiguman i saopštio mi da sam od sutra i ipođakon arhimandrita Gavrila. Za mene je ta vest bila kao grom iz vedra neba. Biti ipođakon kod igumana smatralo se najtežim poslušanjem u manastiru, iako to uopšte nije bilo komplikovano. Obaveza ipođakona bila je da za vreme bogosluženja pomaže igumanu pri oblačenju svešteničke odežde, da ispred njega drži služebnik s određenim molitvama i da mu dodaje igumanski štap. No znajući preku narav oca Gavrila, svi su me mnogo žalili. Otac Jovan ispratio me na prvo bogosluženje kao što se ispraća u rat. I zaista, nijedna moja greška, pa makar bila i potpuno beznačajna, nije prošla nekažnjeno. Dakle, posle noćne smene u štali trebalo je da se dovedem u red pre početka liturgije i da odem na poslušanje u oltaru. Ali makoliko da sam pokušavao da se operem potušem, nisam uspevao da se u potpunosti ratosiljam vonja koji mi se u štali prosto uvukao u svaku poru. Fuj, Georgije, ne znam zašto se stalno osjećaš na balegu, namršteno bi me pitao iguman. I to tako kao da nije znao da sam po njegovom blagoslovu celu bogovetnu noć čistio štalu u kojoj se nalazilo 30 krava, jedan bik i 10 teladi. Čak je specijalnu oltar donosio bočicu francuske kolonske vode kojom je obilno škropio pre nego što bih pristupio svojim obavezama. Dakle, na bogosluženje sam odlazio šireći oko sebe snažan miris sela, a sa bogosluženja sam se vraćao u štalu šireći miris najfinijeg francuskog parfema, i to na veliko nezadovoljstvo mojih krava. U jednoj staroj monaškoj knjizi piše: jednom je starac uzeo suvo drvo i visoko na planini zaboga u zemlju i naredio Jovanu da ga svakodnevno zaliva jednom kofom vode sve dok drvo ne donese ploda. Voda je bila daleko od njih. Da bi je doneo do večeri, Jovan je morao zorom da krene po nju. Za 3 godine drvo je poraslo i rodilo. Starac je ubrao plod, doneo ga u crkvu i rekao bratiji: priđite i okusite plod poslušnosti.
To se dogodilo pre 1500 godina u jednom egipatskom manastiru, u vreme prvih i istinski velikih hrišćanskih monaha. I u narednim vekovima, i to sve do naših dana, ima mnogo sličnih primjera koji pokazuju moć iskrene poslušnosti. Razlika je u tome što duhovnici danas zahtevaju bespogovornu poslušnost samo u izuzetnim slučajevima, i to ne zato što je danas manje pravih staraca, već što nema pravih poslušnika. Uopšte uzev, pravi duhovnik, a ne onaj koji glumi starca, uvek će savjetovati, ubeđivati, ponekad i insistirati, ali nikad neće gušiti volju hrišćanina. Od sveštenika koji uporno zahteva bespogovornu poslušnost u svemu, treba bežati kao od đavola. Crkva pravi razliku između blagodatne duhovne poslušnosti starcima i duhovnicima, naravno ukoliko su to pravi starci i duhovnici, i disciplinske administrativne poslušnosti crkvenoj jerarhiji. Sećam se kako su otac Jovan i ostali starci slali ljudi igumanu da im on da odgovor na neka pitanja i kako su pritom govorili da će im Gospod otkriti svoju volju preko njega kao igumana manastira. Postoje li granice monaške poslušnosti? Otac Jovan imao je običaj da kaže da jerarhiju treba slušati uvek i u svemu, čak i onda kad nam se naređenje, na primjer igumanovo, čini neshvatljivim i nelogičnim, pa čak i po život opasnim. Otac Jovan je govorio da na celom svetu postoji samo jedan razlog da iskušenik ne samo da može, nego i mora da pokaže neposlušnost, a to je u slučaju kad je naređenje u suprotnosti s evanđelskim zapovestima. Ali to se Bogu hvala, u mom životu nije dogodilo. U svemu ostalom, zaista treba biti poslušan do smrti. Bilo je i ovakvih slučajeva. Pečori je bila izuzetno čista i prijatna varošica, s posebnim načinom života koji je trajao vekovima, zahvaljujući drevnom manastiru. Bio je to dobar spoj pravoslavne kulture crkvene Rusije i urednosti susedne Estonije. Za razliku od većine sovjetskih gradova, bio je to ne samo neobično lep i uredan gradić, nego su čak i 80. godina mladi, koji su se uveče okupljali i sedeli na klupama, ustajali kad bi pored njih prolazio stariji čovek. Većina žitelja bili su vernici. Na ulici je bilo nemoguće čuti ružnu reč. Kad bi neko trebalo negde da ode, vrata bi, kao po pravilu, podupirao nekim štapom, a ako bi ih i zaključao, ključ bi bez ikakvog skrivanja ostavljao ispod otirača. Verovatno se nekome od odgovornih drugova učinilo da to ipak nije normalno. Da bi popravili situaciju, jednog lepog dana odlučili su da u taj skriveni kutak smeste hemičare. Tako su tih godina nazivali kriminalce koji su posle zatvorske kazne morali još nekoliko godina da provedu u naseljima pod specijalnim nadzorom. Ti takozvani doseljenici odmah su u život naše varošice uneli svoje običaje. Počele su tuče, psovke, obračuni noževima i do tada neviđeni lopovluci. Došlo je dotle da su lopovi počeli da kruže oko manastira i pljačkaju hodočasnike. Jednom je nekoliko bandita došlo i do samog manastira, do glavne kapije gde se na poslušanju nalazio otac Avakum. Stavili su mu nož pod grlo i zatražili da im sutradan donese 100 rubalja. Avakum je pojurio do igumana koliko ga noge nose. Oče igumane, radi sa mnom šta god hoćeš, ali ja se na kapiju više ne vraćam. Zapomagao je stari monah. Otac Gavrilo ga je samo tužno pogledao i uzdigao ruke prema nebu uzviknuši: jao meni, šta sam dočekao? Monahu se pružila prilika da umre na svetom poslušanju, a on se toga odriče. Ko umre na poslušanju, odmah se uznosi u carstvo nebesko. Teško meni, šta sam doživeo? Te reči presekle su staroga vakuma poput munje. Oprosti, oči igumane, sve sam razumeo. Ma, ja bih za sveto poslušanje... Blagoslovi.
Pošto je dobio blagoslov od igumana, Avakum je odlučno krenuo prema glavnoj kapiji i spreman da umre. Kad smo upitali igumana šta bi bilo da su Avakuma stvarno zaklali, mirno nam je odgovorio: opojali bismo ga. No, Bogu hvala, to se ipak nije dogodilo. Pa iako je, kako smo kasnije saznali, iguman preduzeo sve mere da Avakum ostane živ i zdrav, stari shimnik ipak nije izgubio svoju nagradu. Kao što su sveti oci govorili, Gospod ne prima samo naša dela, nego čak i iskrenu nameru i odlučnost. Za sve nas u manastiru poslušnost igumanu bila je bezuslovna i nešto što se samo po sebi podrazumeva, posebno ističući to da je bila bezuslovna, makoliko se to svetovnim ljudima činilo čudnim, glupim i besmislenim. Takva vrsta poslušnosti čak i kod crkvenih ljudi ponekad izaziva šok, revolt i bujicu gnevnih osuda. Napisane su brojne knjige o tome koliko je poslušnost apsurdna i štetna. Tu se ne radi o krivici prosvjećenih autora takvih knjiga, nego o tome da prosto ne shvataju da u manastirima postoji poseban način života koji se odvija u skladu s posebnim pravilima. Cilj i smisao tih pravila ne može svako da osjeti i shvati. O tome svedoči i nešto što se dogodilo pre mog dolaska u manastir. Priča se kako je jednom prilikom iz Lenjingradske duhovne akademije na praznik u manastir došao nedavno rukopoloženi đakon. Bio je učen i ohol, pa je na neuke monahe provincijskog manastira gledao s visine. Iguman je u oltaru imao omiljenu, neobično lepu kadionicu, ali i toliko veliku da smo je zvali Vavilonska peć. U nju je moglo da stane pola kofe briketa za tamjan. Tu kadionicu koristio je isključivo iguman. Uostalom, bila je tako teška zbog toliko metala, pozlate, drago kamenje i lanaca, da je samo snažni otac Gavrilo mogao s njom izaći na kraj. Samo ponekad, kad je bio posebno raspoložen, iguman bi se tokom večernjeg obratio, na primjer, ocu Jovanu: oče Jovane, okadite. Otac Jovan, kojem nije bilo lako ni da podigne takvu kadionicu, sa smirenjem bi se naklonio, što je bilo u okviru poslušnosti nadređenom, uzimao u ruku to zastrašujuće oruđe i počinjao da kadi, ali bi se brzo toliko umorio da je kađenje dovršavao sa dve ruke, i to jedva držeći lance. Igumana je to silno zabavljalo. Kad bi neko pokušao da kaže kako s njim silno saosjeća, začuđeni starac bi mu rekao: što se toliko uzbuđujete, a ko će da me smirava ako ne otac iguman? Ali vratimo se gostu iz Pitera. Kad je video čudesnu kadionicu, silno je poželeo da je odmah u potrebi. Prestrašeni crkvenjaci objasnili su mu da tu kadionicu tokom službe može da koristi samo iguman. Akademac je počeo da ismeva glupe provincijalce, a onda je strogo naredio da mu dodaju upravo tu kadionicu. Za crkvenjake, koji su inače bili iskušenici, absolvent duhovne akademije bio je skoro pa nebožitelj, tako da su se predali. Tako je piterski đakon u oltaru uzdigao ispred igumana skupocenu kadionicu sa upaljenim briketima i miomirisnim dimom tamjana i svečano, kako je propisano, izgovorio: blagoslovi vladiko Kandilo. Iguman je po navici podigao ruku da blagoslovi, a onda se skamenio. Naprosto nije mogao svojim očima da poveruje u ono što je video. Kad je napokon shvatio da se nekakav piterski đakončić usudio da uzme njegovu omiljenu kadionicu, šapatom od kojeg se krv u žilama ledi, tiho je rekao: ko ti je to dao? S tako uzdignutom kadionicom đakon se prosto sledio. Samo mu je ruka zadrhtala tako da se po celom oltaru razlegao zloslutni zvuk skupocenih lanaca. Odmah je baci, naredi mu iguman. Akademac je prosto pretrnuo od straha. Baci je kad ti kažem, ponovo naredi iguman. Pod u oltaru bio je prekriven čupavim tepisima. U kadionici je gorela omanja kofa briketa za tamjan.
Po akademcu se videlo da će se svakog trenutka onesvestiti. Bilo je očito da se u Lenjingradskoj duhovnoj akademiji tako nešto nije učilo. Ne skidajući s njega pogled, iguman prstom pozva starog jerođakona Antonija i kratko mu naredi: uzmi mu kadionicu. Antonije istrže kadionicu iz ruke mladog akademca. Baci je, zapovedi mu iguman. Ne premišljajući se ni jednog trenutka, Antonije razmače svoje prste i kadionica pade na tepih uz tužno zveckanje. Žar se odmah prosu, a tepih planu. Oni koji su se tu našli brzo počeše da gase požar svojim dlanovima. I dok su oni tako puzali na kolenima, iguman je, stojeći u dimu i plamenu, dostojanstveno posmatrao tu sliku. Eto kako treba izvršavati poslušanje, zaključi iguman. Okrenuši se piterskom đakonu, odsečno će. Gubi se iz oltara. Možda će se neko pitati kakav je smisao svega toga i zar to nije primer pravog mračnjaštva, primitivizma i tiranije. Zar su sveti oci govorili o takvoj poslušnosti? Nemam nikakav prigovor na takva pitanja, sem što bih možda mogao reći da smo mi monasi zaista nekakvi nenormalni ljudi kad ovakve i slične stvari u potpunosti prihvatamo kao nešto što upravo tako treba da bude. Jednom se nešto slično i meni dogodilo, samo što tom prilikom iguman umalo nije platio zbog moje bespogovorne poslušnosti koju me je sam naučio. Jedne kasne jeseni bio sam bolestan nedelju dana. Kad sam došao na večernje, u oltaru sam, na stoliću na kojem su se obično nalazile knjige i igumanove lične stvari, primetio novu i veoma lepu stvar. Bio je to starinski pozlaćeni svećnjak od malahita s velikom voštanicom. Budući da se pečore nalaze na severu Rusije, u jesen se tu rano smrkava. Zato iguman i doneo svećnjak u oltar da bi video da iz knjige čita molitve predviđene za večernje. Pošto sam bio mlad, za moje oči bilo je dovoljno svetlosti i zato sam prekasno shvatio o čemu se tu radi. U odgovarajućem trenutku ja sam, kao i obično, uzeo služebnik i otvorio ga ispred oca igumana. No, on mi reče: uzmi sveću. Poslušno sam spustio knjigu i uzeo svećnjak čekajući dalje uputstva. Šta čekaš? Srdito će iguma nezadovoljan zbog mog propusta. A šta da radim s njim? Naivno sam upitao. Otac iguman se još više naljuti. Kako šta? Baci ga napolje. I još se sećam kako me je to oduševilo. Istog trena sam se setio starih podvižnika koji su toliko bili poslušni da su po igumanovoj zapovesti godinama zalivali suve štapove, bacali se u more, hodali po vodi, bacali u provaliju zlatne poluge koje bi našli na putu. Zamislio sam kako ću istrčati iz crkve i sve snage zavitlati taj skupoceni, ali sa stanovišta večnosti svakako bezvredni svećnjak i razbiti ga o kamen u priprati. Već sam video kako na sve strane lete zeleni komadići malahita. Tako sam brzo pojurio prema vratima da je iguman jedva uspeo da me uhvati za podrasnik. Jesi li poludeo? Uplašeno će iguman, brzo uzimajući antikvitet iz mojih ruku. Bio sam istinski iznenađen njegovim postupkom. Pa rekli ste mi da ga bacim. Iguman me je pogledao tako kao da sam zaista duševni bolesnik. Georgije, nemoj da me plašiš. Upali tu sveću. Zar ne vidiš da je ovde mračno? Napokon sam shvatio šta treba da radim. Bilo mi je žao što nisam mogao da pokažem pravu poslušnost po uzoru na onu iz drevnih vremena, ali ujedno i što neću biti svedok nesvakidašnjeg prizora kao što je vatromet od malahita. Upalio sam sveću i sa uzdahom otvorio knjigu ispred oca igumana. Već je bilo reči o tome da iguman zaista nije podnosio neizvršavanje svojih naređenja. No, tajna je u tome da ipak nismo ispunjavali sve igumanove zapovesti, nego smo naprotiv ponekad postupali potpuno suprotno.
Ne samo da se iguman nije ljutio zbog toga, nego se još pravio da ništa nije primetio. Mi smo se prema toj svoje neposlušnosti odnosili sasvim mirno i bez i najmanje griže savesti. Recimo, događalo se da se iguman naljuti na nekog hodočasnika koji mu se ne dopadne ili pak na nekog nerazumnog i drskog turistu, pa ljutito pokazujući prstom drekne: izbacite ga iz manastira. Mi naravno odmah i sve snage pojurimo da izvršimo naredbu, ali kad pritrčimo tom nesrećniku počnemo šapatom da ga umirujemo, pa ga mirno ispratimo do kapije. Sve je to iguman odlično video i ćutke odobravao, jer smo poslušanje ispunili, ali pritom nismo glupavo preterivali. Otac iguman je odlično shvatao šta je potrebno njegovim monasima, a potrebno im je bilo samo umnoženje vere i smirenje. U drevnim monaškim patericima mnogo se pripoveda o tome kako su igumani čak i svojim savršenim monasima davali priliku za smiravanje i nezlobivost. Bilo je leto. Jednom prilikom dežurao sam ispred Uspenske crkve. Baš u to vreme iguman je, kao i obično, krenuo da obiđe manastir. Prišao mu je jedan meni nepoznat snažan mladić. Čuo sam kako moli igumana da ga primi u manastir. Jesi li spreman da izvršavaš poslušanja? Strogo ga upite iguman. Naravno, oče, spreman sam na svako poslušanje. Zar baš svako? Zainteresovano će iguman. Tako je, baš svako, vatreno odgovori mladić. U tom trenutku kroz portu je šepajući prolazio stari monah M. E pa, ako si stvarno spreman na svako poslušanje, priđi onom dedi i odalami ga tako da odleti što dalje, zapovedi mu iguman. Mladić u tren oka pritrča starom monahu i tako ga snažno udari da je starac kao perce odleteo nekoliko koraka dalje, ali istog trenutka neočekivano brzo skočio i pao mladiću pred noge. Sinko, oprosti meni grešnom, oprosti, skoro kroz plač je molio stari monah, očito misleći da je mladića nečim uvredio. Mamani se toga, odmahnu mladić, pa ponovo priđi igumanu spremno i čekujući dalja naređenja. Otac iguman je zbunjeno odmerio mladića od glave do pete. E, da, procedi iguman. Brate, stvarno si blesav. A onda iguman izvadi iz džepa 25 rubalja i pruži ih mladiću. Evo ti za kartu i blago meni, idi svojoj kući. Otac M se pokloni igumanu, pa šepajući nastavi svojim putem. Taj događaj izazvao je u manastiru buru negodovanja i žučnih reči na račun oca Gavrila, sve dok nam jedan veoma poštovan i obrazovan monah nije objasnio: vi u stvari ništa ne razumete. Evo sad ste počeli da osuđujete igumana. No ja njegov postupak niti odobravam, niti osuđujem. Nije moje da sudim onome što iguman radi. Naravno da svi mi i volimo i poštujemo oca M. Često ste imali prilike da čujete kako ga hvale, a ponekad ističu i kao primer. Otac M je sve to zaista zaslužio, ali to za njega kao monaha uopšte nije dobro. Zainteresovano smo čekali šta će dalje reći. S jedne strane, nastavi naš sagovornik, otac iguman se zaista neprimereno poneo prema ocu M. No s druge strane, iguman je hteo on to ili ne, za oca M učinio nešto što je za monaha najbolje i najkorisnije. Naime, on mu je dao mogućnost da se smirava, to jest učinio je ono što se u manastiru niko osim njega ne bi usudio da učini za oca M. Da li je on to učinio grubo? Da, jeste. Da li je bilo izuzetno grubo? Slažem se da jeste. No da li se sećate priče o velikom avi Arseniju, istom onom starcu koji je pre odlaska u manastir bio moćni velmoža na carskom dvoru u Konstantinopolju, pa čak i vaspitač carske dece? Avu Arsenija su svi veoma poštovali u manastiru, ali iguman je jednom prilikom, i to u prisustvu sve bratije, iz čiste mira oterao avu Arsenija iza bratske trpeze. Nije mu dozvolio ni da sedne za sto,
nego je morao da stoji pored vrata. Tek je pred kraj ručka bacio Avi jedan suvarak i to kao psu. Kasnije su monasi pitali Avu Arsenije šta je osjećao u tom trenutku. Starac im je odgovorio: "Pomislio sam da iguman koji je poput anđela Božijeg shvatio da sam ja poput psa, pa čak i gori od psa. To je istina. Zato mi je dao parče hleba onako kako se daje psu." Kad iguman vidio Arsenijevo veliko smirenje, rekao je: "On će biti pravi monah." Naš sagovornik je na trenutak zaćutao, a onda je nastavio: "Eto, tako se hrišćanin kroz smirenje, i to zaista samo kroz smirenje, koje je prava zagonetka za ovaj svet, približava jednom od dva najvažnija otkrića u svom životu. Prvo od njih sastoji se u tome da sazna istinu o sebi, da vidi sebe onakvim kakav stvarno jeste, odnosno da se upozna sa samim sobom. Verujte mi da je to poznanstvo izuzetno važno. Mnogi ljudi prožive svoj život, a da sami sebe ne upoznaju. Mi samo imamo nekakvu predstavu o sebi ili nekakvu uobrazilju koja zavisi od naše sujete, gordosti, ambicija i osjetljivosti na uvrede. A istina je, makoliko nam se to bolnim činilo, da smo nesrećni i jadni i siromašni i slepi i nagi. Sećate li se tih reči iz Otkrovenja? To se može otkriti samo kroz evanđelski i krajnje pošten odnos prema sebi. Ako baš hoćete, upravo to i jeste pravo smirenje. Ono ni najmanje ne ponižava čoveka. Naprotiv, upravo oni koji prođu kroz to iskušenje i spoznaju strašnu, ali pravu istinu o sebi i postaju sveti. To su isti oni prozorljivi ljudi, proroci i čudotvorci koji kod vas izazivaju takvo oduševljenje. A koje je drugo otkriće? Rekli ste da postoje dva najvažnija otkrića u čovekovom životu. Prvo je da sami sebe upoznamo. A u čemu se sastoji drugo otkriće? Drugo, nasmeši se monah, vi o njemu znate isto koliko i ja. Crkva nas na tu istinu strpljivo podsjeća na svakom bogosluženju. Hristos, istiniti Bog naš, molitvama prečiste svoje matere i svih svetih da nas pomiluje i spase kao blag i čovekoljubiv. Od srca smo se zahvalili svom sagovorniku. Na rastanku nam je rekao: "Ako neko od vas postane iguman, neka mu ni na pamet ne padne da se ugleda na oca Gavrila i da na sličan način smirava bratiju. Naš iguman ima posebnu harizmu za to," dodade s osmehom. "Za lekciju o smirenju ne treba meni da zahvaljujete, nego ocu M, koji nam ju je svima očitao. Sećate li se kako je u drevnom Pateriku jedan podvižnik odgovorio na pitanje kako se može postati pravi monah? Taj veliki podvižnik uzeo je svoju mantiju, bacio je na zemlju, izgazio je u prašini i rekao: ako se čovjek ne smiri, neće postati monah. Ni u knjigama, ni u pričama drugih ljudi, Bog mu se neće otkriti onakav kakav jeste, nego ga može spoznati samo kroz sopstveno iskustvo. U protivnom će mu besciljno proći godine i decenije života. Zbog toga će za osudu biti najviša duhovna zvanja, kao što su sveštenici, igumani, arhijereji. Kad me je mitropolit Pitirim preveo u Moskvu, ubrzo posle toga moj odnos s ocem Gavrilom počeo je da biva sve lošiji. Razlog za to bio je film koji sam nekoliko godina snimao u Pskovo-Pečerskom manastiru. Mitropolit Pitirim kupio je za izdavačku delatnost amatersku videokameru, veoma retku za 80. godine. Kad god sam išao u Pečore, sa sobom bih poneo tu kameru kako bih ovekovečio manastirski život, koji je neumoljivo odlazio u večnost, a pre svega starce. Od materijala koji sam tada snimio nakon mnogo godina, nastao je film o Pskovo-Pečerskom manastiru. Ne znam da li je neko nešto napričao ocu igumanu ili mu je samom palo na pamet da ja na patrijarhov zahtev tražim razne nedostatke u manastiru i da onda snimljeni materijal dostavljam njegovoj svetosti.
ma koliko da mi je bilo teško da tako nešto čujem i koliko god da sam se trudio da objasnim da mi tako nešto nije ni na kraj pameti, ipak su moji dolasci u manastir počeli da se pretvaraju u ozbiljan problem, čak i kad sam samo želeo da posetim oca Jovana. E tad sam se i setio mnogobrojnih priča o igumanovoj okrutnosti i samovolji, kao i brojnih žalbi na njegovu sumnjičavost. Osjećaj povređenosti i moje sumorne misli svakako nisu doprinosile popravljanju našeg odnosa. Ubrzo su arhimandrita Gavrila postavili za episkopa na Dalekom istoku, ali čak ni to nije ništa promijenilo u našem odnosu. Došlo je čak do toga da smo se jedva i pozdravljali kad bismo se sreli na bogosluženju u Moskvi. Sramota me je da se toga i prisjećam. Ko sam bio ja, a ko on? On je bio episkop crkve Hristove, međutim bilo kako bilo i svoje se kože ne može. Prošle su 3 godine. Bez problema sam odlazio u manastir jer je tamo bio drugi iguman. No kod episkopa Gavrila došlo je do nekih promjena. Sveštenici na Dalekom istoku bili su potpuno drugačiji od pečerskih monaha. Tu nije bilo ni reči o bespogovornoj poslušnosti na koju je vladika Gavrilo navikao u manastiru. Tako je neki sveštenik jednom prilikom zapodenu u crkvi veoma drsku prepirku s vladikom Gavrilom. Vladika ga je, po svom običaju, prekinuo pretećim glasom. To je u pečorama bilo uobičajeno. No, pomenuti sveštenik je pao u vatru, pa je, uz reči potpuno strane crkvenom jeziku, zgrabio jedan od bogoslužbenih predmeta, sveto koplje, i krenuo na svog arhijereja. Onima koji poznaju vladiku Gavrila, jasno je da se ni najmanje nije uplašio, mada je, pretpostavljam, bio veoma iznenađen. Zgrabio je drskog sveštenika za okovratnik i prosto ga izbacio iz crkve. Sveštenik je napisao žalbu i poslao je u patrijaršiju, a čak se obratio za pomoć i svetovnim vlastima. Ponovo je osnovana patrijaršijska sudska komisija, ali ovog puta se sve završilo strogom crkvenom presudom. Vladika Gavrilo bio je lišen eparhije i bilo mu je zabranjeno svešteno služenje u naredne 3 godine. Suđenje se odvijalo u Moskvi. Na dan izricanja presude otišao sam u hotel u kojem je odseo vladika Gavrilo, iako ni sam nisam znao čime će se to završiti. Ipak je on bio moj prvi iguman. Upravo on me je primio u manastir i bilo mi je teško i od same pomisli da su ga u tako teškim trenucima možda svi napustili, bez obzira na to da li je bio nevin ili kriv. Sjetio sam se svega dobrog što je bilo vezano za oca igumana, pa sam odlučio da mu na neki način pružim podršku, doduše nisam znao kako. U hotelu sam pronašao njegovu sobu i spremao se da pokucam, ali sam iznenada začuo glasan razgovor, tačnije pravu prepirku koja je do mene dopirala iz sobe. Već sam bio odlučio da pobegnem dok sam još zdrav i čitav, ali su se vrata uz veliku buku širom otvorila i iz sobe su izašla dvojica nečim krajnje nezadovoljnih ljudi. Za njima se pojavio vladika Gavrilo s rečima: "Gubite se, vucibatine jedne, dok nisam počeo da vas izbacujem." Počelo je, pomislio sam. Izgleda da mu je na Dalekom istoku prešlo u naviku da ljude izbacuje i to ni stepenice. Koliko se sećam, toga u pečorama nije bilo. Sad će, ne daj Bože, i mene da zgrabi. "A šta ti tu radiš?" ljutito će vladika Gavrilo čim me spazio. "Došao sam da vas obiđem." Uplašeno sam promucao. Vladika me namrgođeno odmeri od glave do pete. "Pa izvoli," reče propuštajući me da uđem u sobu. Sedeli smo do kasno u noć. Vladika više nikud nije žurio. Naručio je flašu konjaka i nešto za jelo. Prisjećali smo se pečora. Vladika mi je pričao o tome kako je otvarao crkve u svojoj dalekoj eparhiji. Rekao mi je da su ona dvojica koju je malo pre onako neučtivo izbacio iz sobe bili predstavnici nekakve alternativne crkve, čiji članovi sebe nazivaju katakombnicima. Pošto su saznali da je smenjen s dužnosti,
Odmah su došli kod osuđenog i sasvim prirodno uvređenog arhijereja s ponudom da postane episkop njihove crkve. Na to im je vladika Gavrilo odgovorio: "E, to već neće moći. Ja sam se u našoj crkvi krstio, u njoj sam postao monah, pa sveštenik, a zatim i episkop. Verovatno sam bio loš episkop kad mi je crkva izrekla zabranu, ali ja sam se u toj crkvi rodio i u istoj toj crkvi ću i umreti. Zato..." Nakon toga usledila je ona tirada o vucibatinama i izbacivanju, čiji sam svedok i nehotice bio i koja je svakako neprimerena za jednog arhijereja. Vladika je otputovao u Habarovsk. Dopisivali smo se, ali retko. Iz pisama sam otkrio njegovu potpunu drugačiju stranu. Jedno od pisama počinjalo je rečima iz psaltira kojima se car David sa zahvalnošću obraćao Bogu u trenutku najtežeg iskušenja u svom životu: "Dobro mi je što si me unizio." Bilo je to zaista zadivljujuće pismo, ali čini mi se da mu zbog trke i brojnih poslova nisam odgovorio. Nakon 3 godine zabrane je skinuta, pa je vladika Gavrilo poslat u grad Blagoveštensk kao episkop. U to vreme ja sam već služio u Sretenskom manastiru. Kad bih poslom dolazio u Moskvu, vladika bi odsedao u našem manastiru, čemu smo se, bratije i ja, iskreno radovali. Jednom je vladika Gavrilo otputovao i u Pečore. Priča se da je na liturgiji koju je služio bilo mnoštvo ljudi. Sve stare uvrede bile su zaboravljene, kao što to obično biva. Neki monasi i parohijani plakali su dok su mu prilazili po blagoslov. I sam vladika je bio ganut. U Pečore više nije odlazio. U Sretenskom manastiru često su odsedali i sveštenici iz Blagoveštenske eparhije. Jednom prilikom nisam uspeo da se uzdržim, pa sam ih pitao kakav im je arhijerej i da li je dobar ili je možda prek. U suštini je dobar čovek, ali ume da bude prek. Posle toga usledile su priče na osnovu kojih sam konačno zaključio da se karakter ne leči. Nakon mnogo godina pratio sam njegovu svetost patrijarha Kirila na putu po dalekom istoku. Na liturgiju patrijarha Kirila u Južno-Sahalinsku došao je i vladika Gavrilo. Već je bio napunio 70 godina. Sećam se da je imao nešto više od 40 godina u vreme kad sam ja bio u manastiru. Posle patrijarhovog bogosluženja i zvaničnih susreta, jedna manja grupa okupila se na večeri. Tu je bilo nekoliko sveštenika i jedan mladi episkop, kao i vladika Gavrilo. Za stolom je vladala topla i bratska atmosfera. Dok smo se prisjećali prošlosti, odlučio sam da pitam vladiku Gavrila kako je živeo dok je bio pod zabranom. Svi smo želeli da čujemo šta će nam vladika reći. Svima nam je bilo jasno da život nije jednostavan i da se svašta može dogoditi bilo kome od nas. Ili, što bi se reklo, nikad ne reci da nećeš dopasti zatvora ili prosjačkog štapa. Vladika nije izbegavao da nam odgovori, pa nam je svoju priču ispričao jednostavno i bez ikakvog ulepšavanja. Posle odluke sinoda vratio se u Habarovsk. Nakon nekoliko meseci ostao je bez ikakvih sredstava, pa je pokušao da se u svojoj bivšoj eparhiji zaposli kao crkvenjak ili pak kao čuvar. Ali novi arhijerej nije dozvoljavao sveštenicima da prethodnom episkopu daju posao u nekoj od crkava, a čak je zabranio i da ga puštaju u oltar. Svih tih godina vladika Gavrilo prilazio je da se pričesti tako što bi stao u red zajedno sa parohijanima. Pošto bi prekrstio ruke u obliku krsta, govorio bi svešteniku svoje ime, episkop Gavrilo, i pričestio se svetim tajnama Hristovim. Po njegovim rečima, ti godina bili su mu izuzetno važni ljubav i podrška njegove pastve, kao i pisma koje je dobijao od onih koji su ga odranije znali, i to pre svega pisma arhimandrita Jovana Krestjankina. Posao je vladika našao kod svojih parohijana. Tako je od proleća pa sve do kasne jeseni plevio i čuvao njihove bašte, koje su se nalazilo na nekom ostrovu na Amuru, blizu Habarovska. Zimi je živeo od novca,
koji bi zaradio tokom leta. A onda sam upitao vladiku. Vladiko, proživjeli ste neverovatan i zaista zanimljiv život. Bili ste mladi iskušenik u Odeskom manastiru kad se u njemu podvizavao veliki starac Shi Iguman Kukša. Živjeli ste u svetoj zemlji i radili kao sekretar ruske misije u Jerusalimu. Osim toga, godinama ste bili na čelu Pskovo-Pečerskog manastira i svakodnevno ste bivali u društvu staraca, a bilo ih je toliko da bi predugo trajalo i samo nabrajanje njihovih imena. Nakon toga stvarali ste eparhiju na Dalekom istoku. Sad ste episkop u Blagoveštensku. Koje je vreme za vas bilo najsrećnije? Vladika se prvo zamislio, a onda je odgovorio. Za mene su najsrećnije bile godine koje sam proveo pod zabranom. Nikad u životu Gospod nije bio tako blizu. Možda će vas to začuditi, ali verujte mi da je tako kako vam kažem. Naravno da mi je bilo drago kad su mi skinuli zabranu sveštenodejstva i poslali me u Blagoveštensk. Ali ona molitva i, što je najvažnije, ona blizina Gospoda Hrista koje sam doživeo u svojim baštama, ne mogu se ni sa čim porediti. To je bio najlepši period mog života. Ponovo je zaćutao na neko vreme, a onda je rekao: Braćo, ne bojte se kazne Gospodnje, jer nas on ne kažnjava kao zločince, nego kao svoju decu. Posle toga nije više ništa rekao, ali sigurno je da smo te njegove reči za ceo život zapamtili svi mi, i mladi i nešto stariji sveštenici, koji smo tada sedeli za istim stolom sa vladikom Gavrilom.